Velikih i jakih gazdinstava u Srbiji ima sve manje. Pod pritiskom nesrećnih okolnosti koje vladaju u našoj poljoprivredi, domaćinstva zamiruju i prodaju se zajedno sa kućom, okućnicom, mehanizacijom, stokom i svim pratećim stvarima koje posjeduje seosko imanje. Mladi odlaze u gradove i ukoliko se ubrzo nešto ne promeni, naša sela će ostati samo lepa uspomena. A meso, mleko, voće i povrće dobijat ćemo isključivo iz uvoza. Zapadna Srbija je poznata ne samo po svojim prirodnim lepotama, već i po nepreglednim zasadima maline, kupine, krompira i drugog voća i povrća. Naša emisija bila je u gostima kod porodice Bujošević, gde smo mogli da vidimo kako, uprkos teškim okolnostima, jedno veliko gazdinstvo opstaje zahvaljujući mladima koji su sa roditeljima ostali na njemu. Sve radimo da bi samo opstali i da bi mogli da živimo kao normalni pošteni ljudi. Radimo krompir na hektar dva, radimo kukuruz na 2-3 hektara, radimo pšenicu, tikital, stočnu hranu na hektar 2-3 kako nađemo njiva. Radimo maline na 3 hektara, radimo borovnice na 40 ari, radimo kupusa 40-50 ari, šljiva 40 ari. Više ne znam ni šta se radimo. Radimo šumu, radimo drva, radimo ćumor. Znači sve radimo samo da bi sastavili i da bi prekostali u ovim ludim vremenima. Svaštarska proizvodnja u ovom trenutku je jedini način da mali proizvođač preživi na selu. Ovakav vid poslovanja, nažalost, nije izbor, već nužno nametnuto rešenje našem seljaku. Glavni izvor zarade u ovom kraju je malina. Ona trenutno stoji u hladnjačama jer je otkupna cena izuzetno niska. Ukoliko bi tamošnji malinari sada prodavali svoje voće, bili bi na gubitku od 50 do 100.000 evra, kaže naš sagovornik. Priuđeni smo svaštaremo jer u našem selu, a mislim i u državi, mi nemamo otkupljivača koji nam otkupljuje i prodaje robu. Imamo hladnjače ove za malinu, oni to uzimaju, tu robu, pa poslije kad prodaju, ne prodaju, kad mi dadne država pare, oni plate, ne plate, rade kako rade. Ljudi, mi imamo našu mini hladnjaču koju smo napravili, maline smo stavili u nju, smrzli, spakovali i sad čeka kupca. Trenutno sad, kad bi prodali malinu na cijenu koja se priča, mi bi izgubili negde između 50 i 100.000 eura. To su pare nezamislive koje možemo mi da sagubimo. Jer mi to kad bi izgubili, mi bi mogli, ja ne znam šta bi mogli da uradimo. Jer mi nismo firma da bi nam neko dao kredit, da bi mogli da to revansiramo. Ja čujem sad neke priče da je rekla ova naša ministarka koja je zamenila onoga prethodnoga od Pilike Nedimovića, ona dođe žena, oni obećaju samo i posle kad treba da ispune, oni se smene, a vi posle seljaci ostanete na cjedilu i radite to što radite i dalje ili napuštajte, šta? Napuštili su ljudi sve, vidite i sami, mi naše selo je imalo 1000 krava, sad ima 20. Imalo je 1000 bikova, tovnih štala koje se izvozilo meso u celu Evropu i dalje. Mi sad nemamo mesa, nego uvozimo. Šta je bilo, ja ne znam, to znaju valjde oni. Pomoć države stiže sa zakašnjenjem, ali u ovom trenutku i sa aktuelnim cenama ta pomoć ne znači mnogo, jer je stopa inflacije pojela novac koji dolazi do seljaka u vidu podsticaja. Nova ministarka obećala je poljoprivrednicima da će do kraja ove godine biti isplaćene sve zaostale subvencije. Podsticaji neki stižu, obećavaju, oni daju neke subvencije, pomoći je, vraćaju i ostalo. To je sve minimalno i malo. I neredno, još nije isplaćeno, nisu isplaćene svi subvencije i ostalo. Šta će u mene daje mi 15 dinara ili 12 dinara po litri mlijeka, subvenciju, bilo gorivo 100 dinara, da ne pričamo od 80. Sad je 180. Delovi su poskupili, mehanizacija je poskupila. Znači, nema šta nije poskupilo. I oni kad nam dadnu te pare, šta kupimo da te pare? Mislim da je ovo stvarno nije dobro, a mi da menjamo ne možemo ništa. Što može da uradimo, ja sam govorio djeci da beže iz ove naše sredine ovde, ali da se ne ustavljaju prije Lipovačkih šuma, nego od Lipovačkih šuma tamo, Beograd, Novi Sad i samo tamo. Vamo, mislim da je budućnost nikakva. Uprkos teškoj situaciji u poljoprivredi i slabim izgledima za neke radikalnije promene,
Oba sina Radojka Vujoševića ostala su na selu gde su formirali svoje porodice. Oni će pokušati da nastave i unaprede posao koji su njihovi roditelji započeli, ali je potrebno da država konačno pomogne našem seljaku na konkretan način. Naš sagovornik ističe da veliki problem predstavljaju i uvoznički lobiji koji obaraju cenu proizvoda, te da on nije mnogo optimističan po pitanju neke ozbiljnije promene u agraru. Nažalost, ili na sreću, vreme će reći šta je prava stvar. Ali mislim, lično mislim, da im se loše piše. Ovo ako se nastavi ovako, nema im bolje. Jer nema gdje da prodaju robu koju proizvedu. Oni kad god treba da uzmu pare za neku robu koju proizvedu, nađu se neki ljudi, uvozni lobi, koji to uveze i koji manipuliše posle. Prodaje pošto on hoće, jer njemu je dosta 10 centi po kilu da zaradi na uvozu. Ništa ga nije koštalo, samo papirološki. Uzme pare državne iz banke, kupi, proda, njemu se zna. A mi posejemo, namučimo se, uradimo i to gledamo u nebo. Vidite i sami kakvi mi podnevlja živimo. Vode nemamo da pijemo, ponesemo u njivu da pijemo vode. A jadno ni da navodnjavamo, da zaljevamo, da šta ja znam. Mi prinose imamo šta nam Bog da. A moramo raditi kao da budu dobri. A još najveći problem u ovoj državi, što nema radne snage. Nema radnika. Radnici su bili 5000 dnevnica. I preko 5000 troška. Znači čisto trošak, smeštaj, hrana, sve je. Imali su i 5000 dnevnicu. I oni pare kad ljudi pođu u kući mora da uzmu. Ne pitao mene jesi ti prodao malinu ili nisi, nego prijatelju, ja sam tebe bio 30 dana po 5000, ja hoću 150.000. I on je čovjek u pravu, ništa ja njega ne krivim. I ja moram da dignem kredit da platim tim ljudima. Znači ja njima moram da platim, jer ima još veći problem. Pola njih neće doći, te neće doći. A i ti pola što bi došlo, oni neće doći ako ju nisam ispoštovao kao ljudi. I mislim da ovi mladi nemaju sa kim da rade. Domaćin će svaki znati dobar savjet se isplati sa novog portala Vreba Savjeti sa Agroneba. Posjetite ovog trena i nestaće ta dilema. agrosaveti.rs, sajt koji nudi odgovore.